Policajci traže poseban kolektivni ugovor kojim bi im se povećale plate za 40% i obezbedila adekvatnija oprema i pravni status. U slučaju da pregovori oko kolektivnog ugovora sa Ministarstvom unutrašnjih poslova ne budu završeni u roku od 10 dana, u 4 reprezentativne sindikata policije najavljuju radikalizaciju borbe. U slučaju neispunjenja naših uslova do 25. oktobra, ova 4 i 5 sindikata, znači policijska, će objavljuju generalni štrajk koji su zakazali za 12. novembar. Ukoliko dođe do generalnog štrajka, u sindikatima kažu da će policija izlaziti na hitne intervencije i uviđaje razbojništva i druga teška krivična dela, ali da će najviše trpeti građani koji vade nova dokumenta, pa će im umesto 2 dana za taj posao biti potrebne 2 nedelje. Sindikalci će u subotu primiti ministar policije koji kaže da razume njihove probleme, ali dodaje da je loša materijalna situacija nasleđena od prethodnika. Tako da objektivno policijski službenici nemaju prava, ista prava kao i neki drugi. I ovde nije reč o povećanju plata, nego jednostavno da se njihova prava izjednače, kao što je pravo na prekovremeni rad, na naknadu za noćni rad, rad za vreme praznika. Znači, to su neka osnovna pitanja. Kod ministra na sastanku najavljeni su i predstavnici resornih ministarstava. U sindikatu konkretne rezultate ne očekuju istog dana, ali dodaju da bi bili zadovoljni i sa nastavkom pregovora.